danas ćemo stići do 40.000 trofeja i kupit ćemo brutalan skin kao nagradu, tako da brzo zaštitite like i subscribe-ajte se, brzo idemo do 80.000 pa na 90, pa na 100. Nemoj zaboraviti koristiti kod MarkoKC u shopu i jedna jako bitna stvar jeste da u opisu samog videa imaš link gdje možeš naručiti ovaj brutalan merch od KC-a i podržati KC-a. Ima iza na majci je brutalan dizajn, znači to moraš vidjeti, imaš link u opisu i joinaj se u grupu Viber. A mi sad možemo krenuti sa pušenjem Brawl Starsa do 40.000 trofeja, što je zapravo jako puno. 40.000 trofeja nema puno ljudi. Mislim, ima, pišite dolje u komentaru kako se slažete. Mislim, da, uglavnom, šta ćemo krenuti, kao što vidite, imam 39.910, fali na 90. Imamo 80 max pobjeda, znači imamo win streak od 80, što je jako cool. I sada ćemo zaigrati Brawl Ball, igrat ćemo Colta, idemo malo gaziti ljude sa Coltićem. I to ću uzeti ovaj championship, uzet ću ove power upove, zašto ih nisam uzeo, ne znam zašto nisam. Treba vikat na mene, a skin s kojim ćemo se nagraditi za 40.000 trofeja jeste ovaj El Primo novi koji je izašao. Njega ćemo kupiti, ovi ostali nam stoje još 20 i nešto dana, tako da pišite dolje u komentaru da li želite stvarno da ih kupimo. I Lunar Brawl ne otvaram ništa, nego ću čekati da dođemo do Legendarya i onda ćemo sve odjednom otvoriti u videu. Tu imamo 8, znači imamo 9 ovih. Biće jako cool otvaranje, nadam se da ćemo dobiti neki brutalan skin, star power ili nešto. Startat ćemo, trebamo se kupiti 90 trofeja da bismo došli do 40.000. I sad nisam pogledao šta nas to čeka na 40.000, ali dobro, nema veze, pogledat ćemo mi. Imaju Leona. Dobro, imamo Larrya, opet nije to tako loše. Znači odmah da tu, da mi ne mogu nikud ić. Ok, njihovog Leona, ne znam gdje je Colt. Ok, Colt me njihov složio. Dobro. Ne, ja sam tu pogriješio, umreću, nema veze. Moram malo bolje to igrati, KC, ne smijemo se zjesati, ne smijemo gubiti. Biće jako zanimljivo, jer dok snimam uvijek se tako nešto desi. Da ispadne malo lošije, on će skočit. I sad će puknut loptu. Bravo, dobar lu, beži. Nije to pravo, to je bio fake. Okej, puknut ćemo i samo. Tu smo otvorili samo jednu stranu. Leon ne znam di je. Dobro, tu je. Našli smo Leona. Zapravo je napravio grešku. Ubio je mene. A ovi će sada... Larry će sada... Znači, sad će ih podbrmat. Mislim, ja bi isto da sam ostao živ, ali koga briga. Dobro. Tu imamo cover malo. Tu ih sad držimo. Leon. Ovo ću uništit. Bro. Znači, ja sam lijepo rekao, znači, i sad smo na win streaku, tako da 15 trofeja dobivamo po pobjedi. Znači, samo da dobijemo, pa ćemo njim uništiti ovaj. Okej, dobar hypercharge. Leon je mrtav. Ne, to radite. Dodaj. Okej. Odma, KC slažemo jednu, dobro, ubili smo ga, nema star power onaj sa vatrom. Što dobro? To je cool, jer inače da ima vatru umro bi. Dobre, mogu je meni dodati, mogli smo. Ali realno ja sam sad ovdje baš dominiram sa Coltom. Realno dominiram s Coltom, pišite dolje u komentaru koliko će izi dobro igra. Znači 15 trofejića lagano. Mislim da je 15, je tako, 13, sorry, ja sam pogriješio. Znači 13 trofejića na win streaku smo. Da držimo taj win streak, doslovno u par game-ova ćemo doći do 40.000. Da mi neko je rekao da ću doći do 40.000 trofeja, ne bi mu vjerovao, evo iskreno. I točno, okej. Okej, uništili smo tako da nemaju cover. Tri komada. Ne, jel moguće ovo? Dobro, uspio sam. Dobro, držat ćemo, ne znam gdje je njihova kit. Točni Jackie je to. Kako igra ovaj KC. Kako igra KC. Okej, znači baš ga spajam. Fenomenalno kako igra ovaj KC, koliko sam dobar! Ne treba mi lopta, daju loptu tamo Jackie-u. Ok,
Okej, okay, uništili smo. Ovaj bi mogao bi možda skoći na mene. Dobro, napravili smo mu dosta damage-a. Dobro. Ovaj će sad poginut. O, da pomognemo ovome. Moramo ih samo držati. Karli je u problemu. Ne smije se ovaj healat. Jackie da vidimo. Daj mi napuni. Jackie napuni mi, super. Ne, Jackie će me ubiti. Ima ovaj veliki range. Ne, Kit, skoči. Ma šta radi? Pa treba vikat na ove, znači randomi kad igraju, znači nije mi dobro. Pišite mi dolje u komentaru da li imate problema sa njima. Tako nekad budu. Zločesti budu. Dobro, nema veze. Dobro, ostavit ću ga na low health, tak. Onda ću ga sad ubit. Bro, Matija, bro, legendo. Lijepo si ugurno. E sad, šteta što sam ja super iskoristio, nisam znao da će on baš tako lijepo. Idem mu se približit. Ovdje ću malo auto imat. Ovdje ću ih posložit. Dobro, ovaj će ga ubit. Hit, ne smije me ubit ovaj. Bro, dobro smo. Sad samo ovaj će bacit Karl boomerang. 3-4. Ide na moju stranu. Okej, okay, ja sam ovdje. Baš lijepo. Ne, dobro. Zapravo malo mi fali za... Trebam Jackie posložit. Dobro, jesam. Ovaj će me gađat. Karl. Posložio sam ga. Ovaj bi mogao skočiti na Casey-a. Neće. Okej. Okay. Ne, nisam ga uspio. Daj ga ubi, molim te. Dobro. Dobar. Kid, pa daj skoči na njeg. Dobro, ja ću čekat ovoga. Jel prima? Dobro, daj mi posložimo. O, KC, možeš ti to. Čekaj. To je to. Znali smo da će skočiti jer se ja počeo pucati. Ali kako KC slaže? Ja mislim da sam trebao star player biti. Da, star player. Realno, 123k damage-a. Baš sam ih posložio predobro. Znači, dobijamo 9, što znači dobijamo 14. Mr. Dino hoće igrati sa nama, Mr. Dino. Pa mislim ako... Ne, neću, ostaću na solo, ću ostati da dođem do 40.000. Neka ostane da vidi se da sam solo, kao, razumiješ me sa, pa ne, dobro. Koliko sam se zastrajardo, znači ja sam toliko sretan, 40.000 trofeja. Znači morate mi pisati dolje u komentaru kakav sam sa Coltom, realno sam predobar. Ne znam zakaj, ja sam sad to otvorio, oni će to isto otvoriti. Jackie, okej. Okay. Ova će isto... Tako da idemo, otvorimo. Ne, nisam dobio basic, jao, šteta. Dobro, otvorili smo mapu, nemamo ni oni ni mi, ali mi ćemo primiti gol. Okej, sad samo moramo paziti šta radimo i to je to. Ja ću odmah ću ih tu posložiti. Samo da ova ne dobije. Ne, ali moguće ovo, a kako ovaj? OMG, daj no. To kak izgleda, ćemo zabiti gol, čovječe. Nećemo ništa ni zabiti. Ne, Fengova. S ovim svojim. Malo me strah Feng. To što je prejaka. Glovo što ona radi. Ja nemam toliko healtha da bi mogao preživjeti nju. Ali nema veze. E sad je već problem. Jackie bi mogla ubiti Hitbita. Dobro, ovdje mi nam se ne mogu štititi. Okay. Dobre, ovdje smo joj, okej. Okay. Idemo dalje. Dobro, okej, okay, ovaj će, treba možda promoći na Jackie. Ne, jel moguće? Ne, malo sam uspio, koliko sam uspio, ne, GG. O, Feng, ne mogu pričat, Feng, 8-bit nam loše igra i to je problem, ovo su neki iz Rusije, izgleda. Nemam pojma, nije ni bitno odakle su, ali vidim da se zove Not Saša, to je vjerovatno, dosta često ime se pojavljuje tamo kod njih, tako da mislim da krali smo protiv njih, ali nema veze. Dobar si Casey, izgubio si win streak, ali to ne znači da nećemo dobivati trofeje. Tako da idemo. Ja ću odmah ovo, želim otvoriti mapu, znači želim otvoriti mapu što prije. Odmah želim što prije otvoriti. Tu sam njega složio.
Tako. Nema više sakrivanja kod Casey-a, bravo. Frank nam je isto otvorio mapu. Ja sam sve moguće što se moglo... čekaj da odmah ovdje napravimo. Što je ovo bilo, čovječe, nije mi dobro. Dobro. Okej, Casey. Dobro. Okej, sad sam sve otvorio i sad možemo se igrati. Ne znam di su. Ona se healat. Ja ću se healat ovdje, ona će me tražit. Okej, Sandy sam posložio. Mnogo lijepo. Dobro, mnogo lijepo. To je to. Sandy nam je... Ne, Macy je umrla. Al sam... Okej. Macy hoće, razumiješ, hoće se tuć. Nema kapaciteta za to, razumiješ me. Tu me je sad dobila zato što si ja bio malo greedy, razumiješ. Ja sam htio loptu! A dobro, vodimo još 46 sekundi, moramo izdržati samo. I to nam je to. Idemo lagano. Znači ovdje ćemo gore. Uuu, kaj sam sad napravio? Ona će bacit super, ide ovdje. Okej, ja moram sad pažljivo. Dobro, moram držati ovo. 24 sekunde. Ne, Macy. Dobro, Macy nije dobila, super, što je dobro. Ovo smo lijepo odigrali, bravo momci. Ovaj drži loptu sa... Dobro. Neće uspjeti. Evo vam banana jedna. Banana. Dobre, nema veze. Šta smo izgubili onda? Sad smo vratili, razumiješ me, jezda ne dobijamo sad plus 15, ali to će 14, ali dobijamo, ako ništa drugo, plus 8, kako smo i dobivali, sljedeću ćemo dobiti plus 9, pa onda plus 10 i tako to, razumiješ me, ide. Ovdje ćemo odmah puknut, želim da vidim da ne prođe mi niko. Dobro, jel primo se igra životom. Kako sam ga pronašao? Okej, jako lijepo. Bravo, Casey. Bravo, Casey. Ne. Jao, skoro sam opet. Nema veze. Edgar ovdje ima Mr. P-a. Neće uspjet Maxa ubit. Umreće od Maxa. Ili će preživit. Moguće ovo. Znači, moguće. Opa, Casey. Opa. Ne, ovo nije dobro. Ja ne znam kaj Max radi. Prista svoje gadgete. Glovo. I sad ćemo izgubit zato što mi ovako šteka. Pogledajte sad ovo. To se ovdje dešava. Znači, ne vrem vjerovat. Glovi pingvini. Glovo, ja sad moram auto aimat zato što ne vidim ništa. Zašto se to tak desi? Previše ljudi igra trenutno Brawl Stars. Znači, ne vrem vjerovatno koliko ljudi igra Brawl Stars. Znači, meni je to fascinantno. Okej. Dobro. Mr. P me tu dominira, iskreno. Ubit će me. Gle, ubit će me pingvin njegov. Dobre. Čekaj, dajmo, ubijemo ovo. Tako, jedna da ostane. Da. Glovo, ja sam uletio u kofer. Nije mi dobro. Dosta težak game, iskreno. Zašto mi šteka? Znači... Sad nek se vrati igra i da nam normalno radi. I to je to. Ne. Nema veze. Imamo ih. Znaš šta je problem? Mi pucamo po L primu. To. Ide gol, bravo! Idemo! Znači pucamo po L primu. I El Primo dobije, trebao bi zapravo po Mr. P-u. To ne veze. Dobro, dobio je Mr. P malo. Sad će dobit ponovo. Dobit će svi sad. Ne. No.
Ok, to možda gol. To možda gol. Ma mene pingvin ovaj ganja. Znači ovaj i sad neće zabiti. Oće, dobre. Dobre, kako smo ih lijepo posložili. Opet sam ja mislim najviše damage-a imao, iskreno. Ne, nisam gledao, sad stisnuo plus. Nema veze, nije bitno. E, znači na 51, 49 trofejića. E, dolazi ovo lagano, 40 tisuća jedva čekam. Ok, Mortisa se moramo paziti, moramo što prije. Odmah želim otvoriti Vision da mi ne prođe Mortis. Znači odmah. Tako da mi ne prolazi. Ovdje je Mortis. Da, s ove strane kao što je rekao. Ne, ovo je problem. Ne, gle ovo sad. Dobre. Uj, to je dosta loše odrigo Cordelius. Ne, trebao sam je puhnuti u gol, a ne ovako sa strane, ali nema veze. Ok, moraš samo pametno, još imam jednu ovu, da moramo se to držati. Ok, držat ćemo ga tako. Što radi ovaj lik? Nož. Bajorko. Lik se zove Bajorko. Moguće. Tako je, Cordelius, ne možeš ti KC-u pa KC-iku 300. Znači, KC-iku 300, ne možeš ti meni... Ok, slagat meni, znači KC slaže, evo vam banana. Ne, KC je kralj gemova, pa da. Bro, kako kad se kida ovaj Brawl Stars, a? 45k, dobro je, Bajorko nam je imao 50k, igra Fang, nije loše, svaka čast. Znači na 61 smo, to će na 60, daj na 61, sljedeću smo na 72. Idemo dalje, znači bližimo se 40k, holy moly, nije mi dobro, okej. Okay. Ne znam kaj sam napravio, nemojte mi ništa pitat. Tu sam zezno. Nisam uopće gledao protiv kog igramo i onda sam failo. Ne, stanaj, molim te. Tu smo primili gol. Holy man, ne znam. Krivo sam puknuo i to je problem. Čak me ova bomba dobro je bacila. Gle ovo, ovaj Larry ako nije normalan. Ovaj Larry ako nije kao brawler normalan, ja ne znam. Znači, morat ćemo, ne ostaću, baš mi paša ovaj skin, baš je onako nekako predobare. Treba bi kupiti Hypercharge realno za ovog brawlera, za kak se zove Colta, jer stvarno dobro igram s Coltom. Mislim, bar ja mislim, pišite mi dolje u komentaru. Da ne bi bilo da KC, pa sad ti razumeš me. Ne, failo sam. Trebamo njim skinuti to i otvoriti mapu i da može moja Amber gađat. I Tara i svi da možemo gađat. No. Dobro, ja sam probao. Bravo, Tara na drugu baci. Kamo bacaš to? Oh, kako to ljudi to? Oh my. Ma ja ću sad otvoriti. Morat ću otvoriti ovaj jedan dio. Ne znam koliko je to bilo pametno, ali ako nas bude Jackie ovako zaštekala u zid, mi smo u problemu. Dobro. Dobro. Jackie želi imat probleme. Bro. Fang isto želi imat probleme. Ok. Kad se želi ovo sve uništit. Bro, evo ga. Sunny Boy je bio vrlo produktivan. Vrlo fenomenalno odrađeno. Ok, bravo Casey, kako ti to igraš? Ok, Byroni, evo ga momci. Dodajem ti loptu. Ne. Bro, Sunny Boy, razumiš me?
svaka čast, svaka čast, mada je KC tu skoro imao najviše damage-a, imao sam drugi najviše 40k. Nisam ni vidio koliko, ali brzo jurimo, brzo da dođemo do 40k, to nam je najbitnije. Da kupimo skin za El Prima, koji je fenomenalan, vidio sam, znači i pisali ste mi na live-u, KC moraš kupiti taj skin, i ja rekao, može, može, nemojte sam vikat na mene. Opet Jackie. Jel moguće ovaj champion na nas svakom gameu? Svakom gameu, Jackie. Ja ću ovdje stat, ubit ću pokla. Bravo. Dobre, okej. Okay. Mora sam mu pomoć. Okej, okay, ja ću, ej, bacit ću ti. Nema veze. Dobro. Okej, okay, neka. Kad ih budem posložio, sad kad uništim ovaj stup. Ne, ubio sam pokoja. Bravo, kit. Bro, još se uspjela bacit, nice. E, ne znam da li ćemo uspjeti ubiti ovo. Može. Dobro. Bacit ću tu. Okej, okay, on bi se mogao bacit. Poko je ovaj, poko baš ne odustaje od KC-a. Baš mu je lijepo napast mene. O, da. Nema šanse. Znači, probao sam... Bravo! Bravo, Bull! Ne! Bravo! Kako legenda. Malo je reći, legenda. Bro. Dobro odigrano. Dobro. Okej, okay, Poco. Poco nam je u problemu. Ima... Dobro, malo sam i ja sad u problemu, jer Jackie sam me bude ubila, da. Ali otvorit će se mapa, a mi nećemo biti... Juj, to je malo zeznuto. Dobro, ubio... Poco ima health, tako da moramo njega ubit. Što prije. Dobro, bacio sam loptu sa strane da dobije ovi na vrijeme. Kit će ubiti, brzo će se bacit. Mora se bacit na Edgara. Dobro, bravo. Jako pametno. Ne, bravo, evo uzeo loptu. Neće stići. O, Jackie je u problemu. O. Ok, ja imam super. E sad kad bi ja tu dobro sad odigrao, možda čak i oni dvoje budu nešto napravili, iskreno. Bro. E, ali realno ovaj najbolji, ovaj je bio najbolji meč do sada. Znači ovaj je bio najbolji meč do sada, 72k damage-a, realno kad se smo pokidali, ali realno svi smo bili dobri. Stvarno smo bili dobri. Bili smo čak i underdog, dobili smo plus 4. Čak plus 4, što znači 16 trofeja. Ostalo nam je 12 trofeja, to je još posljednji meč, ovo je final boss. I idemo do 40k. Još su svi onako tanki. Znači samo krova se moramo paziti. Ovo su neki naši, Dominik. Ovo je neki Dominik. Oh, MG. Ok, krova malo tu. Ok, pogodio sam. Tu sam krova. Bravo, KC. O, ali sam ja njih... Ne znam šta mi je danas. Danas, znači, tako ih lijepo lejzeram. Bravo. Koliko lijepo lejzeram. 50 pucam ovaj gadget, znate. Dobro, ovaj Crow misli da je, ne znam, dobar. Možda zapravo i je dobar. Šalim se. Ok, ja sam sad u problemu malo. Da. Ok, šta moramo napraviti? Moramo se paziti sad. Kad bi Crow uspio riješiti. Ne, El Primo ne smije tak skakat unutra, ovi njima daju. Bro... Kak je on sad zabio gol? Ne, ja ne znam. Dobro, ovo smo lijepo odigrali, bro. 27 000 za sam damage-a imao. A dobro, kratki match bio, plus 5. I realno, KC na 40 000 trofeja, šniteri moji! 40 000 trofeja! Pa,
Malo li je, malo li je? Ok, na 40.000 trofeja nas čeka. Legendary Star Drop. OMG. Kojeg naravno nećemo otvoriti. To ćemo čuvati za jedan video. Zato što ćemo se počastiti sa skinom za El Prima. Tako da nek nam to bude jedan, onako, jedan sočan, onako, nagrada sočna. Pogledajte kako dobro izgleda ovaj El Primo skin. Pogledajte vi ovaj skin. Ovaj skin je predobar. Dobit ćemo ikonicu. Bam, naravno koristit ćemo kod MarkoKC. Realno koristiš kod MarkoKC da ne bi došao kući, razumiješ? Šalim se, Casey. I hvala svima koji koristite. Stvarno ste velike legende. Znači, suportate me na max. Uskoro spremam vam brutalne videe i na Markiću i na MarkoKC kanalu. I snimat ćemo zajedno. Tako da bit će baš bomba. Kupit ćemo skin. Idemo na 3-4K. Vi lajkajte video. Znači, ja, ti lajkaš i ja sad stišem na kupi skin. 3-4 sad! Evo ga! To, idemo! Ok, super brawl. Dobili smo ikonicu, dobili smo player icon, dobili smo pin i dobili smo spray. Oh yeah! RIP 200 trofeja. Idemo na El Prima. El Primo. Di mi El Primo? Ok, El Primo. A gdje je El Primo, čovječe? Aha, on je negdje gore. Ja mislim. Nisam siguran. Evo ga. El Primo. Pogledajte koliko skinova imam za El Prima. I sada zadnji. Znači sve ih imam. Pogledajte kako dobro. Idemo u trening da ga testiramo. Da vam pokažem samo kako izgleda. Mislim, mada sam već pokazao prije. Ako se ne varam. Znači skin je fenomenalan. Mislim da je jedan od najjačih. Tako da baš mi se sviđa animacije. Pogledajte ovo. Pogledaj ovo. Glow. Boom. Touchdown. Pre cool. Opa. Čekaj. Opa. Boom. Čekaj, budem ga prebacio preko. Čekaj, ga mogu ja stvarno prebaciti preko tamo? Čekaj. A ne mogu ga prebaciti. A možda, ne znam. Nemam pojma, ali pogledajte kako ovo izgleda. Wow. Touchdown. Realno, dolje mi u komentaru napišite da li sam se mogao sa boljom stvari počastiti od ovog skina. Kako izgleda ovaj brawler. Znači, pogledajte, moj rekord 40.001 trofej. Trebamo igrati Power Ligu, trebamo svašta heist, najviše sam bio Diamond 2, to je bilo davnih dana. Ako želite da se kad se vrati, ono, šanse već da se vrati, ona najveće u Brawl Stars. Tako da pišite to dolje u komentaru što želite vidjeti od videa. Možda da vratimo neke stare serijale što sam snimao na MarkoKC kanalu. Sve pišite, sve me zanima, sve čitam. Nadam se da ste uživali ovom video, zašnitajte like i ako želiš, pogledaj ovaj tu video. Znači, brutalan je video, sam klikni tu i nastavi dalje gledati brutalan Brawl Stars content.